online kladionica Victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima TV Angla, nalazimo se u štab areni gde je započelo svetsko MMA prvenstvo. Sa mnom je istorijski pobednik, prva pobeda za Srbiju na svetskom MMA prvenstvu, Voja Simičić. Voja, čestitam na velikoj pobedi. Hvala Božu. Kako si zadovoljan svojim nastupom danas, tri teške runde za tebe i pobeda jednoglasnom odlukom sudija? Pa okej, iskreno, prvu rundu sam loše radio, malo kažem opet, klizao se pod, pa nisam lepo se kretao i pogađao, tu me on pogodio ovo i otvorio. I prvu rundu je on uzeo, druge dve sam ga ja srušio i izdominirao. Imao sam u trećoj rundi par puta RNC, jednom je bilo duboko, ali on izdržao i na kraju sam ga iskontrolisao i s pozicijama i leđima, tako da jednoglasnom odlukom sam ga pobedio. Odličan nastup, eto, nažalost dobio si tu Vasekotinu koji sad dobio na samom početku borbe, ali to je ništa za tebe. U navednom meču čekate vice šampion sveta, momak Evrope, momak iz, ako se ne varam, iz Izraela, je li tako? Tako nešto. Pa da, on je vice šampion Evrope, tako da spremam sam za njega, malo odmor, par sati, nema šta, sutra tuča i to je to. To je to, da te ne zadržamo puno, hvala ti puno na ovom intervju, čestitamo ti na velikoj pobedi, prvo i za reprezentaciju Srbije i nadamo se zlatne medalje. Hvala tebi Božo, pozdrav svima. Hvala puno svima na pažnji, zapratite Voju Simičića i vidimo se sa ostalim akterima svetskog prvenstva.